da ponovim, bezbroj puta izgovorio na samoj sednici sabora, dakle, ili tamo gde smo mi bili u tom delu sabora, dakle, bezbroj puta sam rekao, ovde sam došao da odgovorim na vaša pitanja, ništa mi nije potrebno od vas, ništa ne tražim od vas i neću da se krijem iza vas i vaših mantija kao što su to radili mnogi drugi političari. Moje je da vodim odgovornu i ozbiljnu politiku u interesu države, da tu politiku takođe prenesem i vama, da vas saslušam, da vas čujem, da vas ne kritikujem kada imate različit ili drugačiji stav, već da odgovorim na to na veoma odgovoran i ozbiljan način. I to je sve. Ja nemam tu nikakva ni očekivanja, niti bilo šta drugo. Ali ste mi dobro rekli protiv čega su. I ja znam protiv čega su svi u ovoj zemlji. Samo još nije od koga. Osim što ste mene napali svi zato što sam bio za nešto, još nije od koga nisam čuo zašto ste. A da to ima ikakve veze s realnošću. Osim što mi pričate kako je Kačanik srce Srbije, ja vas pitam možete li da odete u Kačanik i možete li da otvorite bilo kakvu srpsku instituciju u Kačaniku. I na to odgovora nema. Čekat ćemo danas, do godine, do za 5 miliona godine i tako da je. Ja nemam problem s tim. I zato sam i rekao, pošto se svi prave blesavi, prave se u Evropi, prave se u svetu, prave se Albanci blesavi, prave se svi ovde blesavi, što ću ja da se pravim blesavi. To izgleda politika koja najbolje prolazi. Bar na neko vreme. Da se odmorimo od svih razgovora, pregovora, svih pretnji, svih pritisaka, ucena i svega drugog. Milina jedna, kogod me sad pita bilo što, ne znam, baš je lepo ovako i milina.